Prilikom usvajanja budžeta i rebalansa budžeta i na prošloj sednici smo doneli odluku o osnivanju Fonda za energetsku efikasnost. Ova sednica gradskog veća je usvojila program rada tog fonda i mi ćemo brzo objaviti konkurs i javni poziv za zgrade, za kućne zgrade, odnosno za kolektivno stanovanje, individualno stanovanje i za fizička lica, da podstaknemo razvoj energetske efikasnosti u gradu. Dakle, odvojeno je nekih 11,5 miliona dinara za kolektivno stanovanje i za sređivanje fasada. Ovo je na neki način veći poziv kućnim savetima da se jave. I odvojene su još neke mere. Hoćemo da stimulišemo ljude da menjaju stolariju, da uvode delitelje toplote, merače toplote, da izrađuju projekte energetske efikasnosti. Sve će to biti kroz javni poziv lepo obrazloženo, ali ovo je početak realizacije namere da u narednom periodu poboljšamo energetsku efikasnost ne samo u javnim zgradama, i to ćemo raditi, nego i u kod fizičkih lica i kolektivnog stanovanja. Dvostruka je dobit, dakle imat ćemo lepši grad, a sa druge strane bit će nam potrebno manje energije za grejanje i hlađenje prostorija.